se desilo ovde? Izađi kogod da si, vidim te. Šta? Garek mlađi? Nemoguće! Dobit ćeš srčani udar, starče, ne želim da umreš pre nego što te ubijem. Još si gori nego pre. Samo kopile kao ti je moglo da uništi ovako lepo mesto. Ovo nije tvoje mesto, Kami, sada je moje. Gospodine Popo, da li me čuješ? Ovo tražiš. Kao Oprosti novi mi. zaštitnik zemlje promenio sam čuvara koji je sad kao veličina biljke. Divlja zveri, nećeš se izvući s ovim. Tvoj zao plan će prizvati zaštitnike, nećeš uspeti. Uspeću da nije bilo onoga deteta prošloga puta, već bih sedeo na tronu. U tvojim snovima pre ću umreti nego to da dozvolim. Moj Bože, ni sad ne bih bolje rekao, preuzimam ti posao, a ti ćeš umreti. Prebrz je! Sjajno, dobar posao, držat ćemo ga živog dok ne dođe vreme. Samo tako možemo upotrebiti sve zmajeve kugle. Šta? O ne! Sad si u klopci, nemaš pojma koliko to volim, starče. Budalo, nećeš uspeti! To su tako velike reči za tako malog čoveka. Zar ne shvataš, glupi zaštitniče, tvoje vreme je prošlo.